Dobroveče, dragi gledalci, narodi Srbije i svi Srbi, ma gde živjeli u svetu. Ovo je emisija intervju produkcije Medijske kuće CETA. Moje ime je Dejan Petec Zlatanović. S nama je novinar i urednik Balkan Infa, Teša Tišanović. Pomoz Bog, Teša. Bog ti pomogu, Dejane. Eto, drago mi je da sam opet tu kod tebe posle godinu, dve. Vidim, umeđu vremenu je tvoja produkcija Centar dostigla jedan zavidan nivo, tako da, eto, želeo bih da čestitam na uspešnom radu. Hvala. Evo, kad smo kod naprednjaka i SNS, imamo jednu čudnu stvar. Niko nije od tih glasača SNS glasao ni za Anu Brnović, ni za Sinišu Malog, ni za Vesića Gorana. To su sve bivši kadrovi ili DS-a ili ljudi koji su ideološki ne pripadaju tom biračkom telu. Ne pripadaju, tačno. Da, zar nije taj... I što misliš, će se to na kraju obiti o glavu SNS-a? Pa malo hoće, međutim problem je što zaista imamo neslobodne medije i zaista su ljudi spremni da gutaju propagandu. I to u izuzetnom smislu su spremni, ne znam, progutali su Anu Brnabić, ne znam kako je to prošlo. A ne, znaš šta sam ja mislio, ovi u infrastruktura, kaže, ovi je običan bot, na primjer. On sad tamo botuje, ubija se, 6 sati njega pljuju, jure ga, može jednog dana ga jure da mu ubaci sendvič u usta, da jede na silu. Znači, znoji krvare za stranku, ništa da bi jedna Ana Brnabić, koju nije ni znao da je postao... Stvara to nezadovoljstvo. Da to nezadovoljstvo, što bi ja krvario, a... Oni bi ja radije videli, verujem da bi prosječan SNS-ovac radije video nekog Tomu Nikolića ili tako, nekog kao premijera, nekog od njihovih drecuna nekog. Da to bude neki kao, makar vidno da liči, da izigrava makar nekog patriotu. Verujem da njima nije baš u srcu što je Ana Brnabić, ali problem je, ti ljudi pod jedan su na platnom spisku. I kad si ti na platnom spisku, ti radiš što te plaća, a postoji drugi problem. Što vremenom ti kad lažeš javnost, krećeš na kraju da lažeš sebe. I da sam veruješ u te laži koje pišeš, koje pričaš. Tako da su oni sami sebe ubedili da to mora tako. Šta misliš, ta stranka, da li ti... Kako inače, SNS, jel možeš da zamisliš SNS da siđe sa vlasti najnormalno i onda da se popne posle 4 godine opet bude? Ne, ja mislim da jednog momenta kad oni budu sišli sa vlasti, to je moment od koga posle, ne odmah, ali 8 meseci od tog trenutka oni će maltene biti izbrisani iz registra stranaka. Tog trenutka ovaj ide u inostranstvo, ovaj beži, ovaj ide u zatvor, ovaj se povlači iz politike, ide u privatni biznis, ovaj pravi svoju stranku, ovaj pravi svoj pokret, ovaj se prebacuje u novu vlast i nikad on nije imao veze sa naprednjacima. To kažem za onaj niži ešalon kadrova. Znači, istog trenutka oni nemaju budućnost, oni nisu stranka koja može da traje. Oni su vezani konkretno za sadašnje vršenje vlasti koje se jako dugo traje. Koje već traje evo 7 godina. Ljudi nisu ni svjesni koliko oni dugo vladaju. Da, svo vreme, oni stvaraju tim neprestanim izborima na svake 2 godine, oni stvaraju utisak javnosti da su oni neko novi. Oni su 7 godina na vlasti u Srbiji. Ne, ali SNS, ako nestane, kao što ti govoriš, kao stranka i sve ostalo, zar nije to zalog da se sad bore do krajnje granice i da do građanskog rata i sukoba ne daju vlast? I mislim da oni nemaju svest o tome da će nestati, pod jedan, pod dva. Ja mislim da njih suštinski, kažem za ovaj običan ešalon članstva, i nije toliko briga za to. Onaj koji je tamo uglavljen, uglavljene, onaj koji tamo prima 30.000 dinara kao bot, pa prima to, ali ne bi ni on ginuo za tu stranku. Ne, ali ja mislim ovo... Vidi se po njihovim biračima, kad su ga dovodili recimo na mitinge, bilo ko je Putin i slično. Putina. Kao prvo, jako su demotivisani. Da, za razliku od 2016. kad su smo bili svi puni energije i sve ostalo. Demotivisani su skroz, jedva su iskupili tako. Znači, pod pretnjom otkaza su ih iz cele Srbije skupljali i videlo se po toj masi, po svemu da su oni demotivisani. Nije to masa koja će zgine za Vučića. To je masa koja iz lične, u neko iz nedaće, neko iz nemorala. Zavisi kako ko, svako ima različitu životnu priču, ja neću da ulazim u to. Je ušla u to da mora da bude tamo, ali nisu ljudi koji bi sutra dan ginuli za njega, koji bi se ono nešto borili za njega. Oni vrlo, vrlo nerado to rade i nemaju oni neku motivaciju. Dveri, da li vidiš za godinu dana još na glasu SNS? Nažalost vidim, ja bih volio da ne vidim. Da li će biti parametri? Ako se ne desi nešto naglo, znači neki cvrk, neki dar od Boga da nešto pukne u SNS-u, da se nešto desi, nemam pojma, ja za godinu dana vidim još Vučića. Pa parlamentarne izbore, da li će da raspiše Vučić i priznati Kosovo? Pa ka priznanju Kosova ide, da li će to biti za godinu, za 2 ili 3, definitivno on priprema javnost. Treba vidjeti samo njegove izjave.
Znam, zato. Samo izjave koje govori treba videti i to je definitivno da on ide ka tome. S time što on ide na jednu jako pametnu taktiku. On namjerno sad previše priča o Kosovu. Jer to je kuvanje žabe. Ja sam primetio po običnom svetu, njima je već postala dosadna tematika Kosova. Njima je toliko mediji im pričaju o Kosovu. Ono, da li će biti razgraničenje, da li neće ovo, šta je stvar? Da je odmah to najavljeno, imao bi odmah protest, rušenje vlasti i to je to. A ovako, ako se stalno pravi tenzija, sad će, na kraju će se skuva žaba i on računa da kada on to bude stvarno uradio, da više nikog neće zanimati. I tačno se vidi u toj javnosti, čak delom i u patriotskoj javnosti, pad interesovanja za temu Kosova. Ja znam već, kad ja čitam vesti na netu, kad je već nešto vezano za Kosovo, razgraničenje, koliko puta ni ja više ne pročitam, jer ono, svaki dan čitaš jedno te isto do ovde, ti više ne možeš ono, znaš. Tako da, namerno se to planski radi, ali i verujem da imaju neke marketinške zapadne timove koji ga savjetuju kako to da sprovede što bezbolnije. Ne dao Bog da se desi nešto. Evo, imali smo u Kuršumi, sela oko Kuršumi, albanske bande su napale, srećom bile prazne, su pucali na ljude, pljačkali se ovo. Desi se tako neki sukup, šta misliš, da li može onda da planuje jedan pod pitanje Kosovi da može, ali i to može da bude iskorišćeno u određenom smislu. Ako mi imamo fingirani sukob, recimo, na severu Kosova, to može da bude iskorišćeno kod određenog dela javnosti. Naravno, opet. Da se kaže, eto, sukob, ali smirio sam sukoba, sad moramo kao radi budućnosti, dobili smo garancije, niko više neće napadati. Nešto će se smisliti. Problem je što taj deo javnosti, postoji jedan deo stanovništva koji je preživeo bombardovanje, preživeo ratove 90-ih, sankcije, koji su sve spremni, kažem, među penzionerima, naročito, samo da ne bude opet neki rat i nestabilnost. Oni se toga boje, jako. I oni su sve spremni, spremni su čak i da mu oproste i izdaju, samo nekako da misle da se održi mir. A oni njima stalno prete ratom. Zato Informer stalno na naslovnje stavlja rat, sukob, samo što nas nisu napali. Da bi se javnost plašila i kroz taj strah spremala za... Što se mene tiče, ja mislim, pazi, SNS može lako da se desi, pošto stvarno Vučić radi 24 časa, vidi se na njemu, on čovjek je psihički iscrpljen. Zašto? Kad sam bio na jednom javnom skupu, fotografi su se me, bio bukvalno, može malo udaljeniji od tebe, gledao sam ga u oči, video. Ja sam očekivao, kad sam gledao tako u oči Đinđića i Jarkana, to je pogled ratnika, ko zvere, u smislu lovca, male crne oči su imali su, nevjerovatno, Đinđić i Jarkan su imali iste oči, kao da ih je, kao da su blizanci. Velika glava, male oči crne koje te strele, ono, prosto. Ja sam mislio, imaće Vučić, ne, on ima depresivne, tužne, jako tužne oči. Ko malo dete koje je tužno, koje ima veliku brigu, uopšte ga nisam jedan put doživio kao predsjednika, čak sam imao saosećanje. U tom smislu, ili je sjajan glumac, ili je čovjek stvarno na ivici snage i ovo, pošto to hoće sve da kontroliše i ne bi se iznenadio da do iduće godine u ovo vreme, ja nikome ne volim da se desi da dobije infarkt, da bilo šta, ali da njegovo telo, taj psihički napor ne izdrži. Šta jer joj, samo je pod adrenalinom. Adrenalinom, da, iz tvojih usta u Božije uši. A dobro, niš, pod adrenalinom i da u trenutku, ili on, u trenutku pukni, kaže, ja ne mogu. Sad si skupio. Rekao nešto što sam i ja mislio, a nisam baš teo da kažem da ne bi ispalo da ne, želim ja zlo. Ali ja to iskreno mislim što si rekao, ja mislim da je on pod velikim pritiskom i ja se nadam da će Gospod Bog to vidjeti jednostavno. Samom dajte sebi ono što treba da je nabacio dobaći. Pritisak i zato mu i savjetujem, čovječe, stvarno ima on jedan najtužniji. On je vjerao da se malo da iskulira, stvarno da prepusti vlast, da malo iskulira, jer stvarno je preterao, dobit će neki infarkt i to nije dobro da bude pod tolikim stresom. Za njega, ne za Srbiju, za Srbiju je dobro. Za razliku od Đilasa, za razliku od drugih, kad sam ih gledao, oni nemaju tugu u očima. Imaju, ajde, druge osjećaje, imaju neku, čak i aktivizam, ono, vidi se probuđeno žena. To sam vidio kod Đilasa i Boška, točno se vidi da je probuđena želja za da nešto rade, znaš, ono. U puni su jeku, kada ih pogledaš, čovjek ima nije prazan. Bukvalno pogled tužnog deteta. Što je nevjerovatno. Nevjerovatno. Možda je taj tren se ga uhvatio, ali... Ne, ja sam primetio, mislim, nisam bio uživo na konferenciji štampu kao ti. A nije konferencija bio neki skup, ne ali na televiziji sam isto video, on je jako depresivan čovjek. Baš se vidimo na licu. Pravo si. Ništa, ajde, SNS u najbliži SRS, pošto je to roditelj SNS. Kako vidiš Šešelja,
Da li izlaze pa, oni stanovi koji izlazim, samostalno izbore. Ovako, li... postoje dva scenarija. Prvi scenarijo je ako opozicija odluči, ako bude izbora, pošto još ne znamo da li će biti izbora, ako bude izbora i opozicija odluči bojkot izbora, onda će Vujčić izgurati sve te liste na izbore, uključujući radikale, da bi nekako stvorio privid demokratije. I u tim uslovima verujem da će Šešelj izaći sam, međutim šta je fora? U ti uslovi, ti izbori ako budu, ako ih opozicija cijela bojkotuje, to neće biti izbori, to će biti farsa od izbora i u takvim izborima može i Šešelj da pređe cenzus, Vučić mu da glasove i tako. Ma da. Ali, u slučaju da ne bude to, recimo da izbori budu za 2 godine i da tad bude vreme i kada opozicija dođe da ulazi na izbore i slično, ja mislim da Šešelj ide ili u koaliciju sa SNS-om ili sa SPS-om, jer on sam više da pređe cenzus ikada ne može. Ali oni stalno govore... Razočarava svoje biračko telo i to jako. Problem je što to više nije taj Šešelj, to je senka od čoveka. Možda vidite po emisijama kad gostuje, to je jedan umoran, onako depresivan čovek koji nema više šta da kaže, koji je istrošen. Je li on propustio veliku svoju šansu? Pa ogromnu šansu je propustio i sam je kriv. Sam, ja mislim... Zašto, šta je stvar? Ljudi su glasali za Šešelja zašto je uvijek bio antisistemski kandidat. To je bio neko ko će svima ono da kaže sve, sve da ih pošalje na svoje mesto. A onda su dobili jednog onako, kako da kažem, depresivnog, malo onako pokunjenog lika koji priča neke udbaške priče iz 90-ih. To stvarno nije nekako ličilo ni na šta. I jednostavno to ne znam koje biračko telo će glasa za to, tako da Šešelj definitivno nema političku budućnost. Definitivno ja smatram da je on likoga će biti na televiziji. Biće i za 10 i za 20 godina, kamere vole takve likove da ih nešto puštaju. Misliš, evo kod mene na sajtu koji je patriotski da. Sve jako loše prolazi. Pa i ne vole ga, mrze ga, bre. Mrze ga. Intervju koji se ali radi... ja vjerujem da će on ući u neki reality nešto, da će... Ne može ulazi, on da ući će trajno, kad propadne stranka, on će tamo da bude u realityu, da glumi onu cirkusku mečku. To mu je neka sad. Budućnost, ali mislim da politički je skroz propao. Meni je krivo, on je... Ima je veliki potencijal. On je, ja mislim, on nije osetio istorijski trenutak. Kad se vratio u Hagu, da je on poveo ove šetnje, čak ja mislim u jednom trenutku da je otvorio stranku i da je manje sujetan, da je pustio da napravi se tim i sve ostalo. On je imao šansu da ima jako organizovanu stranku. Za njega su bili spremni da glasaju čak i ljudi koji su za demokratsku stranku. A znam, ja znam. Ali onda je on sve te ljude oterao jednostavno svojim pokunjenim stavom koji nije antisistemski. Ti ljudi hoće neko ko će ja mislim, sve da sruši, ko će da bude ono buntovnik koji će svima da kaže ti si lopov, ti si ovaj, ti si onaj. Ne, ono, lik bez pardona. On je sad jedan ono, bukvalno, neš, kao... Kućni prijatelj, komšije, dobar komšija. Ma dobro, kao dekica iz komšiluka koji ti dođe i priča, znaš kako smo mi 70-ih u firmi, okupimo se tako, odemo na piknik. To su takve priče neke. Da, šteta, kažem, napravio je dogovor, u Hagu je bio majstralan, on je u skupštini par puta stvarno sjajne govore o demokratiji i pravima poslanika izgovorio, čak i to je za udžbenike bilo i sve ostalo. I umjesto da je gajio imidž profesora i vrhunskog intelektualca, zašto on ima... ja mislim, nekoga je ubedio da će u politici da uspe zato što, tako što će biti mangup iz kraja koji pije sa društvom iz kraja pivo i bit će tu glavni u dobacivanju. I to ga je urušilo. Jednu stvar on tu nije kapirao. On je mislio, znači to je pogrešna logika, narod gleda reality. Znači, ako ceo narod gleda reality, ako ja dođem u reality, gledat će mene i volet će mene. Ali on ne shvata kako ljudi gledaju reality. Ljudi koji gledaju reality, gledaju i psuju kao pu mamu mu, kreten ovaj, vidi kurvu, vidi ovog, vidi pederčinu, pu koji su ovo idioti. Da. Oni gledaju reality i mrze likove iz realitya. I on nije shvatao da ako on tamo uđe, njega će isto mrzeti kao te likove iz realitya, jer će gledati i kao idiota kao što ih gledaju. A i zašto će Šešelj, kad može u SNS-u, ako je, dobit će neke beneficije. Šešelj mu ne može doneti, a Šešelj nije antisistemski. Da. I to je razlog. Ja mislim da na samostalnim prvim izborima, ako iduće godine budu neki izbori, normalno, da oni izađu samostalno da nema šta da... Nema šanse, ali ja verujem da je moguće da na narednim izborima izlaze u koaliciji sa SNS-om ili SPS-om. Pa ne znam šta će SNS-om. Preću, ja mislim da Vučić da mu uguši stranku. Ne znam, vidjet ćemo, ali imam utisak da Vučić na kraju će mu
Ako su istinite one priče da ga je Šešelj gađao pikslom, to su mi pričali ljudi za radikale. I meni su pričali razne ja priče znam, da je jeo ja šampite znam. Sa poda, da ga je maltretirao i tako dobro, neke dobro, ajde da, stvarno, to su, ajde, tračevi, ali ako i pola toga istina, ima ona slika da nosi gajbu piva doma i Šešelj se, da će mu on naplatiti te stvari, ako ništa drugo, gajbu piva. Vučić mi djeluje kao kompleksaš, kao neko ko to pamti do kraja života. Pa dobro, što imaš to, što kompleksaš, možeš i da budeš alfa tip, ili hoćeš da naplatiš svakome ono što se kaže. Pa dobro, ali... Na piše, najbolji prijatelj svojim prijateljima. On ima Vučićima specifičnu psihologiju. On je pred ljudima koji su iznad njega ponizan, a ljudima koji su ispod njega, on ih gazi. I on je trpeo Šešelja, a sad je došlo da je Šešelj iznad njega, sad ću ja tebe majstore, to je tako. Ali isto tako on kad se vidi sa onom Federico Mongherini, ovim izjevu, to je poniznost, to je ispod svakog nivoa, ali zato kad mu dođe neko ko je iznad njega, gazi ga, to je taj sindrom.